Dobar dan, poštovani gledalci. Kada bismo jednom rečju morali da opišemo odbojkašku sezonu 2020-2021 u slučaju ekipe Partizan Soccer, to bi definitivno bilo turbulentno. Bilo je dosta padova, na svu sreću i fantastičnih uspona. To je sve obeležilo jedan period iza nas. Sa nama je danas trener, igrač, podrška, sve ono što je bilo potrebno crno-belima, gospodin Bojan Janić. Gospodine Janiću, prvo čestitke na finalu, na sjajnoj borbi, fantastične 4 utakmice i na tome što ste jednu mladu ekipu doveli do vicešampionskog mesta i srebrne medalje. Prije svega, dobar dan, kao što ste me pozvali i hvala na čestitkama. Turbulentna je bila izuzetno. Pričali smo o tome i tokom sezone, pričali su i momci o tome. Bili smo u jednom momentu sezone, čak i možda u priči za borbu za opstanak. Na kraju su nam se neke stvari pogodile i sa tom nekom, mogu slobodno kažem, ludačkom energijom pozitivno smo uspeli da dođemo do jednog lepog rezultata, što to drugo mesto svakako jeste. Hajde da krenemo od Vojvodine. Fantastične 4 utakmice bili su, pa ne možemo reći bolji, ali spremniji protivnik u tom trenutku. Kako vi sada hladne glave gledate na te 4 utakmice? Pa, iskreno, još mi nije hladna glava, ali ajde, pokušat ćemo da analiziramo. Mislim da je Vojvodina favorit u našem prvenstvu pre svakog početka sezone, zbog igračkog kadra, zbog ulaganja, zbog uslova koje imaju. To su sve momci koji igraju ili su na spisku reprezentacije. Najbolje što ova zemlja ima, uglavnom je tamo. Tako da oni ulaze malo s tim pritiskom da moraju da osvoje šampionat, što i nije bilo lako, pogotovo u finalu. Meni ostaje malo žal za te utakmice u Novom Sadu što nismo neke prilike koje smo imali iskoristili, nego je bilo onako dve, ne mogu kažem, lake utakmice, ali bilo lakše nego što smo mislili. Dok ovom energijom i igrom sam prezadovoljan u Beogradu. Ja bih se fokusirala na tu drugu utakmicu. To je prvi put ove sezone da vaši momci pobede novosadsku ekipu. Da li su tada shvatili u stvari da je sve moguće i da ne postoji protivnik nad kojim oni ne mogu da trijumfuju? Pa dobro, ja im to stalno pričam da to stvarno, ja to duboko verujem da ne postoji protivnik koji ne može se dobije, pa čak i van okvira naše zemlje. Ali oni to moraju da dožive da bi razumeli. Mislim da su u toj utakmici to shvatili i bez obzira na poraz u finalu konačan, ja verujem da će njima to mnogo značiti u budućnosti, pogotovo sledeće sezone gde će, možda su neke stvari shvatili. Jedno je kad se priča, drugo je kad se doživi. Oni su to definitivno doživeli i ja se nadam da će sledeće sezone od starta moći da imaju istu ili sličnu energiju i da će držati kontinuitet što se toga tiče. Fantastičan prvi set u toj drugoj utakmici. Potpuno ste neutralisali Vojvodinu 25-14 u skorijoj istoriji. Nije Vojvodina doživjela tako lako izgubljen set. Kako smiriti momke u tom trenutku i reći im da ima da se igra još najmanje 2 seta? Da, to je jako teško s mladim igračima. Pa znaš kako, to što smo mi njih dobili 25-14, mi smo stvarno odigrali jedan skoro savršen set, statistički gledano. Znali smo da Vojvodina nije ista ekipa kući na strani. Ne mogu kažem da su loši na strani, ali su znatno sa drugačijom energijom i oni ulaze kad igraju kući i kad igraju na strani. Tako da smo ih napali od samog starta i to nešto što se zove ta energija agresivna u sportskom smislu je nešto za što smo se pripremali u toj drugoj utakmici. Pogotovo posle onakve prve gde smo bili malo stegnuti. Prvi put mnogi momci su igrali bilo kako finale nečeg ozbiljnijeg. Tako da to se negde i razume. U toj utakmici drugoj smo se potpuno oslobodili i uspjeli da pobedimo tu Vojvodinu. Tu strašnu Vojvodinu i kažem ti, mislim da će im to mnogo više značiti u godinama koje dolaze. Meni lično, posebno za oko je zapao poslednji set u toj utakmici. Gubili ste veći deo seta, uspeli da preokrenete, nadoknadite razliku od 4 poena i pobedite. Šta su pokretački motori ekipe u tim momentima? Pokretački motori smo mi sami, iznutra. Pričamo samo o karakteru ekipe, što je meni kao treneru u mojoj filozofiji sporta najbitnije. Znači, na uštrb nekih fizičkih predispozicija ili karakteristika individualnih igrača, kad se oseti ta energija grupe i kad bukvalno ginemo jedan za drugog, onda je to sad nešto što izgleda moćno i onda može da se pobedi Vojvodina.
Da bi se to desilo, to mora se dešava i na treningu. I žao mi je što mi nismo bili kompletni par većih del sezone da možemo to i ranije da sprovedemo, nego smo se, imali smo možda i sreću da smo se skrpili onako skoro celi, možda dve nedelje pre play-off, pa smo nešto uspjeli da stvorimo na treningu. Tako da, lepo se to pokazalo. Ja se nadam da će već sljedeći godina biti bolje što se tih malera tiče, da će ih biti manje i da ćemo moći i ranije da ti prikazujemo tu vrstu želje i borbenosti koju smo imali u play-offu. U odbojci ne postoji priznanje MVP za igrača nakon utakmice, međutim, da postoji, sigurno bi ga osvojio nakon te utakmice Milan Pepić. Pa koliko je važno za igrače da imaju na terenu barem jednog igrača takvog kalibra kao što je Pepić? Strašno važno. Mislim, to je jedan razlog što sam se i ja skinuo u određenom delu sezone, da, mislim, ja kvalitetom svojim igračkim i statistikom ne mogu da pravim neka čudesa ovim godinama bez treninga. Ne bih se baš složila, ali... Dobro, hvala na komplimentu, ali realno tako, ali mislim da je samo prisustvo i na jednog starijeg iskusnijeg igrača kakav Milan Pepić sigurno jeste, naravno što i dalje ima i kvalitet, mnogo im je značilo. Pogotovo moram njega lično da pohvalim pred tu utakmicu. On je na sastanku koji je održan rekao, momci, ja ću sam, vi me samo pratite. I izneo je jednu nestvarnu količinu energije i samim tim i ovi mladi igrači budu 50% bolji. Tako da je jako zahvalno da imamo bar jednog ili dvojicu iskusnih koji su prošli, koji će u tim stresnim, emotivnim situacijama biti mirniji nego mladi igrač koji nije prošao kroz to. Lepo je sad pričati o finalu, međutim put do istog nije bio baš lak, naročito početak sezone. Prvih 12 kola skor je bio 4 pobjede i 8 poraza. Da. Jeste se pribojavali u tim momentima za nastavak sezone? Ne, nikad. Ja duboko verujem u ono što radim i čak ono što je dobro kod nas i u mom stručnom štabu, da smo, koliko god smo problema imali, bili smo izuzetno pozitivni. Sad zvučiće kao holivudska priča, ali ja verujem da je tako bilo. Dešava se da nam uđe korona, a prvenstvo mora se nastavi, dešava se da dva dana nešto krene dobro, ide neka povreda, ide neko odsustvo, ali nismo nešto kukali. Nismo kukali, nego smo trenirali s čim imamo, igrali s čim imamo. Bilo je dosta momaka koji su trenirali s nama koji nisu u ekipi. Ovim putem isto želim da se zahvalim nekih starijih, iskusnih igrača koji su bili na pauzama i bez njih naša sezona ne bi sigurno bila ista jer su nam mnogo pomogli na treningu. Pred kraj regularnog dela, fantastično zalaganje igrača Partizana, 5 pobjeda, samo jedan poraz. Nažalost, ni tada neki nisu verovali u vas. Da li vam je to pritisak ili u stvari podstrek da krenete i da pokažete svima koliko možete? Ako pitaš mene lično, ja nemam ni vrstu podstreka tog tipa, ni pritiska nikakvog, ni od koga. Potpuni mi je fokus na ekipi. Da momci napreduju, da Partizan igra bolje, da li to znači da ću da stavim igrača od 37 godina ili igrača od 16, to je manje bitno. Bitno je da se dobro radi, da ti, pogotovo mladi momci, shvate uopšte šta je odbojka, šta je profesionalni sport. I to je nešto čemu težimo, a sve drugo što dolazi sa strane, ja se bar nadam da možemo da uspemo da napravimo neki balon koji će to sve da odbija i te neke komentare sa strane, da li je Partizan ovakav, onakav, bilo je naravno, mislim, živimo u Srbiji. Ovih komentara užasnih tokom sezone, pogotovo kad smo imali poraze, ali kako ti kažem, komentari su danas ovakvi, sad smo ušli u finale, svi te tapšu po ramenu, ja stvarno prošao dosta toga u svojoj karijeri sličnog, tako da ne obaziram se. Četvrtfinale, ekipa Niša, odlično vam je legla žargonski rečeno, dve fantastične pobjede, ukratko samo prokomentarišete te utakmice. Dobro, objektivno moram da kažem da je Niš imao problema isto sa koronom i sa odlaskom Marka Nikolića koji je bio pre dve godine kod nas, koji je njima bio jako značajan igrač, tako da smo imali olakšanu situaciju. Ali dobro, to je sve sport, koliko smo imali problema tokom sezone, oni su imali na kraju i ne mogu da kažem, ja bih voleo da sve ekipe u Srbiji budu što jače moguće, da vidimo onda gde smo mi tu. Ne uživam baš u tuđoj muci, ali eto, namestilo se tako i bio nam je malo lakši prolaz do polufinala.
Nakon te prve pobede u polufinalu protiv Mladog Radnika, svi su vas onda već videli u finalu. To je opet druga vrsta pritiska. Pa šta je teže, ono na početku, kada niko ne veruje u vas ili kada vas svi podržavaju toliko? Kažem ti, malo pre sam ti rekao, ne postoji stvar koja će doći sa strane koja mene lično može da poremeti u tom smislu sad, da li osjećam pritisak, da li moram da pobedim ili da ne smem da izgubim. Ja uvek idem da pobedim, 25-0 ako je moguće i to je nešto što pokušavam da usadim mojim igračima. To nije lako, za to treba strašno puno truda mentalnog na treningu, da budeš jak karakter jednostavno. Tako da išli smo da iznenadimo Požarevac tamo, oni su bili favoriti, definitivno zbog pozicije na tabeli, jedna kvalitetna ekipa koja je dosta toga pokazala. Izbacili su Ribnicu koja je druga bila na kraju sezone, tako da su bili ozbiljno motivisani, spremni. Mi smo uspjeli da ih iznenadimo, mislim, pre svega tom energijom. Odigrali smo muški tu prvu utakmicu, a druga je već bila malo druga priča. Da, fantastična i druga utakmica. Međutim, ceo ovaj uspon Partizana pratio je i vaš povratak na teren. Svi su se obradovali koji vole odbojku kada su to čuli, pa da li ste vi bili toliko srećni, apropo ove priče oko povreda igrača, da li biste voleli da do toga nije moralo da dođe? Apsolutno, da. Zašto bih lomio noge u 39 godina? Šalim se, lagao bih kad bih rekao da mi nije prijelo, jer i dalje mi je mnogo lakše iz terena nego van terena. Jer direktno mogu da učinim više iz terena. Prijelo jeste, ali nije prijelo mnogima, tako da su se obradovali, baš nisu se obradovali. Samo mi je drago da sam mogao da doprinesem i na taj način Partizanu, jer u principu suština svega je za mene lično Partizan, odbojkaški klub Partizan, koji mora da napreduje i mora da bude u borbi za trofeje. Vašim povratkom na teren svi igrači su vaše kluba isticali koliko im to znači, jer samo pored sebe imati igrača koji je bio najbolji primač Evrope pa i sveta je mnogo bitno, koliko im pomažete, koliko im mogu da nauče od vas na terenu, pa da li vam i posle toliko godina karijere znače takve pohvale i reči? Kako ne, ja sa tim momcima, pogotovo sa tim koji su sa mnom, smatram da imam jako lep odnos. Ja ih sve gledam, ajde, nisam toliko mator, mi budu deca, ali kao mlađa braća i mislim, kako kažem, ja to gledam kao porodični odnos, nije sve idilično ni kod nas, nije ni u jednoj porodici, ima disfunkcija koliko hoćeš, ali na kraju kad pogledaš sve i kad se setim te emocije posle Požarevca kad smo ušli u finale pa i te pobjede protiv Vojvodine, pa čak i te utakmice poslednje koje smo izgubili na jednu loptu, ali smo dali sve od sebe, to je ono što je, nema ništa lepše u sportu. Ja to negde pokušavam da im pričam, da kad završe karijere, ok, sećaće se možda i trofeja koje su osvojili, sećaće se i para koje su zaradili i svega, ali siguran sam da će najviše se sećaju te jedne možda sezone u Partizanu, kako je bilo dobro kad smo iznenadili sve i ušli u finale. Siguran sam da će ta emocija da im ostane do kraja života. Pobednički duh vas nikako ne napušta, svakom osvojenom poenu radujete se kao i znatno mlađi igrači. Znači li to da vas možda i sledeće sezone možemo gledati ne samo na klupi, već i na terenu? Ja ne smijem više da pričam o tome, kao već bukvalno 16. put se opraštamo na odbojke. Pa evo, baš ovih dana pravimo ekipu za sledeću godinu i ako bude uslova da se dovede još više igrača, pogotovo na mojoj poziciji, da ja ne bi to morao da radim. Znači, mi smo negde onako sada na pola, imamo dosta mladih igrača koje želimo da promovišemo, želimo da radimo s njima dosta, s druge strane nam treba i rezultat i onda pokušavamo da napravimo neki miks par iskusnih i mladih igrača, tako da nadam se da ćemo u tome uspeti, ali generalno ja bih voleo dok sam u Partizanu da dosta mladih dobije šansu. Da, pomenuli smo te mlade igrače, vi svakako svakom od njih dajete šansu, čak i u nekim bitnim utakmicama, na primjer ovo Vidak Cvetković protiv Vojvodine. Koliko je to važno za njih? Pa ja se nadam da je jako važno. To su momci koji igraju mlađe kategorije. Upravo sad imamo i završni turnir juniorskog prvenstva Srbije, gde oni tu treba da dominiraju u svom godištu, da bi mogli da preskaču neke. Ne može izvrtići na fakultet, mora osnovna škola, mora
srednja i tako dalje. Svaki poen koji oni uđu u Super Ligi, pogotovo za te baš mlade igrače, treba da im znači puno, puno iskustva da im donese. Pre svega te neke emotivne mirnoće, ali to treba prođe određen period, polako. Tako je, svakako. Imate posebnu podršku sa tribina, to je vaš preslatki sin, stalno vas prati, pa kako on više voli da gleda, tatu trenera ili tatu igrača? Pa on voli, i dalje ne kapira ništa. I dalje ne kapira ništa u vezi odbojke i sporta. Voli, on tamo ode na tribine pa se zeza, naravno drago mu je. Kad tata pobedi, raduje se zajedno sa mnom, ali još je mali da bi iskapirao malo ozbiljnije sporta i koliko sam do sad video, ipak više vuče na umetničku stranu. Aha, da, imali smo svi prilike da, to da vidimo. Za kraj mi recite, bitno je da se sačuva određeni kostur ekipe. Mm-hmm. Koliko je to moguće u ovim momentima? Pa evo, sad baš ovih dana se priča dosta o tome. Ja bih voleo da se sačuva što više, upravo zbog te hemije koje smo stvorili, pogotovo na kraju sezone. Verujem da je to neki recept za uspeh. Vidjet ćemo, zavisi od tih igrača, naravno, zavisi od uprave kluba, zavisi od sponzora, finansija i tako dalje, ono što je boljka svih u srpskoj odbojci. Ali, Trudit ćemo se da zadržimo što više možemo i da eventualno nadogradimo nekim još kvalitetnim igračima. Ali suština ostaje ista, to je da se napravi ekipa koja će da se bori za svaki poen. Hvala vam, gospodine Janiću. Puno sreće sa Partizanom. Želim vam trenersku karijeru poput one igračke, a pehari će uslediti kao nagrada za sve to. Hvala. Hvala i vama na pažnji i ostanite uz TV Partizan.